Ali opet imaju u vidu da imaš na drugoj strani neko ko nije imao na tebe. Ne samo to, to što je ovo. No, poenta ti je, a nije poenta samo balans napraviti. Nego ti ako napraviš balans, ti onda moraš da vodiš malo računa o nekim drugim stvarima, da budeš 100% na distanci sa svima ostalim u tom balansu. To više već nije balans sa tom osobom. Da ti je druže... Remetiš onda druge odnose. Remetiš sve. A znam. Razumiješ? Navodim ti primjer. Kapiram, A meni to što, kakav balans da pravim buraz? Mislim, ja dužan sam nekako razumiješ? Nisi. Pa si u poziciji da biraš šta ćeš i kako ćeš. Naravno. Mama bosa prati, ja? Dobro, i ona se stresira. A to ti priča. A šta mi priča? To najgorije, već. Koliko god ona misle, sad će biti drugačije, drugačije uvek. Majka to... Šta ti? Jer da ti donosiš odluke svoje, ali opet... Naravno, brate, ali to mi je... Nije lako gledati sina šta prolazi se. Za koju bi detaljišću po nekom. Koji svako za svoju, mislim, znaš kako kada. Dobro, generalno što sam čuo, i to malo isprti, nema nekih loših komentara da kažu da si nekog vređao, da si bio... Nisam ja, brate. Generalno kažu da si šaljivđija da ovo dobro, znaš? Nisam ja, mene čak i kad osoba uvrijedi, ja sam sinoć samo poludio, dobro, da, zato što sam nešto pogrešno shvatio. A stvarno nisam imao namjeru, ali sam se malo i grubo izrazio. Yes, yes. Ali nebitno, opet nisam zaslužio nakar povrat. Dobro, ali s obzirom da ste imali turbulencije i da ti znaš i kak da. Znaš bukvalno sve o tim porodičnim odnosima. Što se tiče generalno meni kao meni, ja ti brate se zezam spod dana. Nije mi problem i da mi neko kaže, sad ti ustaneš, kažeš, zola mislim, ja kažem, okej, okay, brate, to je tvoje mišljenje, odgovor, znaš. Mišljenje, nema ono... Da bude zdrava rasprava. Naravno, bravo. Meni je to čak i mnogo bolje. Ja sam mislim, prošle godine s Marinkovićem Ivanom, sa kojim sam... da, vidio sam s njim nešto, nije ni bitno, sad slučajno sam ga naveo. Ali s njim sam, na primjer, imao te neke rasprave gdje nije bilo sad, je ti ovo, da, ti ono. Samo jednom je on meni rekao u raspravi da sam pička. I ja njemu nijednu uvredu. Sve ostalo smo imali one zdrave rasprave. Što mi je mnogo zanimljivije, čak i kad gledaš napolju. Razumiješ, kad gledam tu ti i kuma kad se raspravljate. Znaš, jebi ga, zanimljivo imate ti, a ona, ti, znaš. Zdrava neka rasprava. Dobro. Dobro, ja volim uvijek da se baziram na tim nekim stvarima. Sad kad pređe neki uvijek slažem, to svako može. To sam ja, pa stasam ja tebe napravio. Vidim ja kad si učio ono kao ispo malo iz koloseka, a ti si se opet vratio i rekao jesi, malo sam pretero, ali jesi. Ti staneš iza svojih reči, nisi rekao da nastavio se. Rekao jesi, malo sam pretero, ali znaš, volim što si ti onako povučeš ručnu, bar ono što sam ispratio. I što kažeš, pretero sam i to je to. Stvarno, ali sam htio reći kako smo jedno drugo, ja i ta žena gledala od početka, kao smaradove u tom smislu. Dobro, da. Onda sam rekao, smrad, mamu grubli, onda je naš ispala iz kruza, sam htio nju. A stvarno nisam htio, nisam imao tu namjeru, brate, gledam te u oči. Znači nisam imao tu namjeru, znaš, ja kad hoću tu namjeru, ja napravim za sekund. Kapiram, sa svim, vjerujem. Ti nema zlatni na jezik, ok. Znaš, ali skapiro se. I onda mi je bi bez veze. A si opet bio korektan posle toga i rekao da... Ja sam opet rekao da... Mogu si i da ne budeš korektan i da kažu... Znam, ali... Nema vez. Shvatila i ona to. A ovako okej, okay, sve. Pobijete dobro, a? Ma da, dobro, ja imam ono malo, znaš, kad... Razmišljam o djetetu i o, znaš, coke, onda brate, mi, znaš... Pogotovo to, svako. To mi je baš onako teško, ali dobro. A, brate moj, znaš da si tu za njih, da se voliš znam. Za njih i... Inače sve ostalo, ok, ima ljudi koji ono, organski ne podnosim, energetski vampiri, ja se samo sklonim, mada.